Dragi moji prijatelji, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Mr. Kitchen. Moja današnja gošća je svima jako dobro poznata pevačica Ivana Jordan. Ivana, dobar dan, dobrodošla kod mene. Dobar dan, dragi Mr. Kitchen. Mr. Kitchen, što neki kažu Mr. Chicken. Da, i to nije loše, zašto da ne. Kad se prevrne ulici, kaže, evo ga, onaj Mr. Chicken, šalim se. Pa zašto, slatko-žuto pilence. Pa dobro, nisam baš ni slatko, ni žuto. Ani pilence. Ani pilence, boga mi. Da. E, ti si pevačica koja u stvari svoju karijeru započela sa 9 godina svojom pesmom Proleće, je li tako? Pa to sam ja sama sa sobom započela sa 9 godina, mada jeste cijela priča u stvari krenula od tog momenta kad sam napisala tu neku prvu pesmu na klaviru, sviruckala sam nešto i to je to do dan danas ostala melodija koju nikada nigde nisam objavila i obećavam iz godine u godinu. Čekaj, da li će ta pesma ugledati svetlo dana? Sigurno da, to mora da se uradi definitivno. Tako da to sam uvijek zamišljala na nekom koncertu, na primjer u Beogradu kad napravim neki veći koncert, onda da spremim neki instrumentalni deo na negde sredini koncerta, ali to moram da uradim i aranžman i sve, tako da malo je zahtevno, ali je super ideja. Mora. Zamisli ti kompoziciju koju si napisao sa 9 godina i sad kao napraviš neki ozbiljan aranžman koji će da uozbilji celu tu laganu melodiju, realno, to će da bude fantastično. A ja sam siguran da će da bude fantastično zato što ti je jedna od retkih pevačica koja je zaista muzički, da ne kažem, preobrazovana. Završila si srednju muzičku školu, završila si akademiju. Koliko to pomaže uopšte u poslu? Nije to čest slučaj da su baš pevačice muzički obrazovane? Ni malo. Jel' tako? Samo odmaže. Samo odmaže. Samo odmaže. U svakom slučaju, to je jedan dobar temelj i svako čime god da se bavi, školovanje je prosto nešto što te usposobi da na jedan kvalitetan način možeš eventualno nešto što čuči u tebi neki dar s neba koji si dobio rođenjem, da ga preoblikuješ i da stvarno nešto učiniš sa njima, ne da bude samo onako nebrušeni neki dijamant koji lebdi u svemiru. Tako da u tom smislu je to sjajno i svakako sam i ubacila u pesme neke momente koje teoretski naučiš. Te starocrkvene lesice, recimo, koje su postojale predura i mola, ja sam uvijek voljela, to je potpuno drugi sistem tonova koji su u tim lesvicama. Voljela sam to da ubacujem dosta arhaično. Recimo Stairway to Heaven, velika pesma od Led Zeppelina, je u dorskom odnosu, na primjer. Ima taj prirodni sedmi stupanj, sada ljudi misle da pričamo o nekim tropskim pticama. Da te ja pitam lepo, kako ti... Ali to je sve, hoću da kažem, zanimljivo i za ovako ljudi što ne znaju, a to sve kad slušaš neku laganu muziku, iza toga stoji stvarno ozbiljna nauka. I u tom smislu svakako da može da pomogne u nekom stvaralaštvu, ali scena sama po sebi nosi potpuno neku drugu priču, onda kreneš ti iz početka kada staneš na scenu i kad treba da izgrađuješ i svoju karijeru i priču. To je nešto specifično što nosiš u sebi i to se ne uči u školi. Kako ti stojiš sa detoksom? Samo ti to meni reci. Ajde. Mentalni milio. Kojim god. Evo, recimo, sad ćemo da krenemo sa ovim detoks napitkom koji sam pripremio za tebi. Ako se slažeš, možemo da pogledamo i namirnice na ekranu. Sjajno. Idemo na namirnice. Kao što ste videli, detoks od Aronije i Malina, upravo krećemo da ga mutimo. Htjela sam nešto da kažem, ali ne mogu da se čuje! Ne možeš da se čuješ! Sviđa mi se boja. Ja volim ovu koral boju kao Carmen, vidiš što je. Što je lepa boja, prelepa je boja. Šta kažeš, Ivana, sviđa ti se ova koral boja? Boja, koral je fantastična. Boja tvoj karmina trenutno. Pa sad gore kada su ove drage devojke koje prave čuda na licima našim, šminkom, birale karmin, baš smo se dogovorili da bude koral boja. Pogledajte kako je to. Evo, kao da sam znala da ćeš da staviš koral karmin. Da. Dobrodošla u ovoj emisiji Mr. Kitchen. Bolje vas našla. Ajde da probamo sad taj koral. Pretvorit ću se u koral. Ajmo da kuvamo. Ili u malinu, to još bolje. Još bolje. Možemo da pređemo u kuhinju. U novi pesmi imam tekst Moje haljine kao maline. Moje haljine kao maline. Da, tako da se ovo sve apsolutno uklapa. A vidi, potpuno ti se i u kolorit slaže sa sve tom današnjim stylingom. E, šta je prvo jelo koje pripremamo danas? To je jedna vrlo praktična ishrana, a opet ukusna i lagana, puna povrća. Jedan divan, lagani mediteranski džuveč. Dobro, mediteranski džuveč, gledamo namirnice upravo sada.
Dakle, pravimo taj brzi mediteranski đuveč. Ja znam da ono što prvo treba da uradimo jeste da isečemo, u stvari, krompir na kockice, u čemu ćeš mi pomoći. A ja ću da za to vreme isečem i ovaj luk. Isto takođe na kockice. Sve to ide u jednu veliku, da ne kažem, đuvečaru. Jel ti ide to? Jel uspevaš? Ide, ide. Pazi, samo molim te prste. Ja nisam baš najbolji kad je, ovaj, kad je u pitanju zaštita prstiju. Zato govorim iz iskustva. Pazi. Probat ću da spojim dva. Prije nego što sve to uradimo, pošto ja znam koje je tvoje drugo jelo, a to je jedni slatki makaroni, ja ću da samo stavim makarone unutra da se lepo kuvaju dok mi pripremamo ovaj brzi mediteranski đuveč, ako si za to. Da, da, da. Stavljam malo maslinovog ulja unutra u đuveč. I na to stavljam i, u stvari, ove kockice. Evo, kockice napreduju. Kockice napreduju. Ja ću već polako početi da ih stavljam. Da se polako... Ovako sam ostavila malo veće da bude. Tako je, nek budu malo veće. Kasnije sve to ide u rernu i kasnije će sve to dobiti svoj pravi oblik. E sad, ti meni nešto da kažeš. Ti si, u stvari, ti važiš kao jedna od najodmerenijih i najsmernijih pevačica na estradi. Rekla si da muzičko obrazovanje... Šta ljudi sve pričaju? To sam sve pročitao o tebi. Rekla si da muzičko obrazovanje baš nije pomoglo. Da li smernost pomaže? Pa nemaš smernost, nemaš smernost šta da pomaže, to je prosto stil, način razmišljanja, način života. Sad opet biti smeran ili ne biti smeran, to je vrlo onako rastegljiv pojam i svašta nešto... Svako ima svoje drugačije viđenje smernosti. I doživljavanje, da, tako da ove da ne krenemo sad u analizu. U analizu. Jel' tako? Pa ne, ja kad krenem po kanalima, pa kad vidim onu smernost nekako... Pa, nažalost, po našim kanalima svašta nešto... Ne možemo da vidiš neku veliku smernost. Pa za njih je to smernost, u svakom slučaju. Zato kažem, svako ima svoje viđenje šta je smernost. U svakom slučaju, jedna estetika i kultura ponašanja i življenja malo izostaje u svemu tome. Da, da. Ali nekako meni je to super u tvojoj karijeri što si se ti uvek nekako štitila od toga, što si uvek ostala dosledna sebi, što si uvek ostala pristojna, što nikada nisi koketirala sa tako nečim, nego si se posvetila prosto muzici. Pa znaš šta, ja stvarno, ja se ponašam onako kako se osjećam u principu u tom momentu. I to je to. Nemam sad neku strategiju. Ljudi uglavnom koji se bave javnošću dosta strateški se ponašaju, znaš, i namenski nešto govore, pričaju. Eto, ja sam malo u tom smislu, da kažem, iskrenija, što možda nije dobro, jel tako? Samo ti to cecka i pričaj. Što nije dobro, ali prosto ja se u tome bolje osjećam i to je to, znaš, tako da... Da nam ne zagori đuveč. Nekad se osjećam smerno, nekad ne. Pa dobro, to je sve ljudski, jel tako? Kao i svi. A, majka si jednog dečaka, je li tako? Jeste, divnog. Dobro. Vuka. Koliko ima godina Luka? Vuk ima 6 godina. To jest Vuk, da. Jeste, Vuk ima 6 godina i stvarno je sjajan. Kako se hranite? Pošto meni je generalno emisija, kao što vidiš, u principu bavim se zdravom ishranom, ali me uvek interesuje kako se moji gosti hrane. Jel ono, potenciraš na zdravu ishranu ili prosto jedeš sve umereno? Znaš šta, pa ne opterećujem se sad nešto preterano u tom smislu, ali svakako kuvano je nešto što deca treba i da jedu i puno namirnica raznovrsnih. Zaposlite paradajz na mi. Dosta mesa, da, hvala ti puno. Hvala tebi, Ovaj, trudim se eto tako, znaš, dosta mesa, proteina, vitamina, jaja. Recimo su sjajne, ove prepelića jaja su mi fantastična. Dobro, kako ih pripremaš? U jednom malom, pa što življa to bolje. Stvarno? Da, uopšte da ih ne pripremam. Znači uopšte da ih ne pripremam. Jel ti to dobro zaglasili? Pa dobro i zaglasi za energiju. I u jednom prepeličnom jaju ima 20 puta više hranjivih sastojaka nego u jednom običnom jajetu. A svi znamo koliko su diskutabilna današnja jaja i njihov sastojak, uopšte i nutritivna vrednost i sve, kako su odgajane te kokoške i pilići. Tako da to uopšte danas naći dobar paradajz koji lepo miriše i koji ima lep ukus je stvarno... Taj naš je fantastičan, moram. Pa evo, mirišem ga i lep je stvarno. Ali stvarno i pravu jabuku danas naći je baš onako akcija ozbiljna. A je li imaš ono kao, znaš kao da svi imaju neke rođake, bake sa sela i to, pa kao imaš organsku varijantu, to ili odeš lepo do prvog supermarketa, pa da? Iskreno nemam, Dušanov tata, to jest Vukov tata Dušan ima, i onda on donosi. Inače, ja sa moje strane nemam, nažalost. E, a čuo sam da Vuk ima pretenzije ka muzici, da je strašno muzikalan.
I jel potenciraš to kod njega? Pa znaš šta, on ne potenciram, ne. Ja samo pokušavam da proniknem, da vidim šta on voli da radi, čime da se bavi, mada je on još mali, tako da... Ali on voli, ima dara, videla sam da je kreativan, on izmišlja melodije, znaš. On nešto ne voli da peva iskreno, ne zanima ga to. Ne? Ne. Šta ga zanima? Ne, ali je kreativan, on sam izmišlja melodije, znaš. Ja pratim kako se on ponaša, šta radi. Dobro, sad ima 6 godina. On kad čuje neke zvukove, onda smišlja... U 9. godini već očekam da će napravi svoju prvu pesmu. Da, pa da, to. Ja očekam i ranije, mislim, ipak su naprednije na ovoj generaciji. Ipak su naprednije, deca, tako je, mora ranije. Tako da, znaš šta, čudni su putevi gospodnji, ko gde, šta, kako. Mi kao roditelji treba da se trudimo da pronađemo njihove neke talente i da ih podržimo u tome. Nikakvo forsiranje neko da se bave nečim što ih realno ne interesuje. Jer mislim da čovek ako se bavi nečim na silu, ne može da postigne neki uspeh. U svakom slučaju. Mora da osjeća ljubav i strast prema tome i naravno tek tada krene da radi. A znaš što je ono što mi je interesantno i jedan od naravno razloga što sam te pozvao u ovu emisiju, ti si bila i sportista, bila si dugo atletičar, jel tako, pa si se bavila ženskim vaterpolom. Da, da. Je li to istina? Istina, istina, u Partizan Bambiju, a atletiku u Crvenoj zvezdi na Marakani, kod tadašnjeg trenera Bambi, on je bio poznati trener koji je trenirao deca. Pa bila sam u osnovnoj školi, iskreno ne sećam se, ali neki 7. i 8. razred. Znači, nisam baš bila neko premalo dete. Ali nekako ti se to zapatilo, te si i sada u fit formi i sada negde brineš o sebi. Pa uvek sam bila sportski tip, stvarno. Baš sam bila sportski tip. Volala sam se pentram po drveću kao klinka, to mi je bilo omiljeno. To sam pročitao negde. Popnem se i ne spuštam se ceo dan. Na užas svoje bake. Da. Ali, kažem, eto i dalje nastaje. Tako da me muzika nije uzela po svoje, bilo bi sad u nekom timu ili nešto, ne znam. Mada na moju građu, ne znam koji bi sport mogao, možda gimnastika, to bi bilo sjajno. Gimnastika neka, nešto, da. A što se tiče, pa eto vidiš sve ženski neki sportovi, vaterpolo. Sve ženski sportovi. A čekaj, ne mogu da te zamislim u stvari sa krhkom građom da si bila vaterpolista. Da. Pa dobro, to su bili trenzi, ja nisam baš krenula sa prvim timom na takmičenje i da se borim. Više se to zaustavilo na tim trenizima koji su bili sjajni. 2 sata je trajao trening, pola sata teretana, sat i po bazen. I meni se to u stvari zbog toga dopalo, znaš. I dobro sam se osjećala posle treninga, ali nisam imala ambiciju, to sam iskreno rekli treneru. Ja nemam ambiciju da budem vaterpolista, pogotovo ako me stavi za golmana, to mi je bilo jezivo. Tako da, ja sad moram samo da objasnim. Zamislite mene, ovo lično sitno, sa onim gromadama koji idu ka meni sa loptom. Pa ja bi samo zaknjurila ovako i rekla mi ćao. Ćao, vidimo se. Da, tako da to je bilo slatko. Ja samo moram da objasnim našim gledalcima, u stvari šta smo mi sve ovde uradili. Evo, pogledaj ovo bogatstvo boja, pogledaj kako to sve izgleda. Predivno. Neverovatno. Stavili smo i paradajz, i krompir, i beli luk, i crni luk, i tikvice, i patlidžan. Sve to sad treba malo da se udi. Ne nešto previše, zato što ovo kasnije ide u rerno na nekih 200 stepeni 20 minuta. A ono što treba da dodamo sada u ovom trenutku jeste već kuvani pirinač, jer ovo praktično treba samo da se zapeče i zbog toga stavljamo kuvani pirinač. Samo ćemo sve to lepo pomešati. Fantastično. Ja obožavam džuveći sa mesom, ali ovoga puta smo izabrali da pravimo bez mesa. A pogledaj kako izgleda, a? Da, čarobno. A znači mesožder si, jel tako? Jesam, jesam. Dobro, šta najčešće jedeš od mesa? Pa piletinu i biftek, zavisi, eto. Piletinu i biftek, da, to su one dve klasike. Jel imaš neko svoje omiljeno jelo? Kad kažeš, e, ovo kad jedem, pa nema veze i da je nezdravo. Imam, stvarno obožavam sote stroganov. Znači, to mi je omiljeno jelo. I kad sam pričala, kad smo se dogovarali šta ćemo pripremati kod vas u emisiji, ja sam baš spomenula sote stroganov, ali to ste već skoro nešto slično spremali. Tako da smo izabrali nešto drugačije. Ali vidiš, volim ta jela koje su... Neobična, puna boja. Puna boja i sočna. Da, koliko je ovo u stvari jednostavno jelo za napraviti? Jako jednostavno. Zaista, samo smo nasackali sve ovo. Sad ćemo preko da stavimo i ove crne masline. Ovako da malo dekorišemo. Šta više, kao što ste videli, nisam previše soli stavio, zato što su masline same po sebi slane, pa će dati dodatni ukus. Himalajska soja je sjajna, znači to stvarno... Da. Uvijek je koristim. Znači, ipak imaš tu neku svest šta je zdravije, šta je nezdravije. Jeste, pa svakako, svakako, da. E, ja predlažem sada da sve ovo lepo stavimo u rernu, da se sve to lepo zapeče. Evo, baš ovako.
Pazi, to i sad ovako kad bi se jelo, bilo bi sigurno fantastično. Sasvim je u redu. Da. Znači, idemo. U, ovde nam nešto kipi. Opa, evo ga, kipi već drugo jelo. Mislim da je pravo vreme da kažemo i koje je drugo jelo. E, to su one makarone. Makarone? Jeste, makarone, slatke makarone. Mene to podseća na osnovnu školu. Dobro. Sa prezlama. Makarone sa prezlama, a mi sastojke gledamo upravo sada. Kako ide ona tvoja pesma Svetlo koje tražim, Ivana? Da li si ti moje svetlo koje tražim, da me vodi kad je tamna noć? Kroz ta mesta razna lica gledam prazna, krijem te u uglu oka svog. Bravo! Jedna od mojih, tvojih omiljenih pesama da. Meni. Ništa lepše pevati i kuvati. Ja, pa zamisli, pa ima nešto lepše? E, ja pevam i kad se kupam i kad kuvam. E, ja ja isto. Stalno pevam. Ja idem ulicom i pevam, ljudi me gledaju. Jo, isto, isto, isto. E, misle. Mi, ljudi uvek nešto misle. Tako da. Uvek nešto misle. Ne možeš znači, nikome ugoditi. Sad kad bi mi mislili o tome šta ljudi misle. Šta oni misle, ajde, pa da. E, reci mi, molim te, znam da sada sledeće nedelje pravo je vreme za gostovanje u emisiji Mr. Kitchen, zato što ti sledeće nedelje izdaješ kompilaciju The Best Of. O, da, da, pa Naram. Eto, konačno, konačno je došlo do... Koje će se pesme sve naći na... Pa naći će se stare pesme, evo koje smo pevali, Svetlo koje tražim, Lazarica, Tango, Let visoko kao orlovi, Znam to i osjećam. I ove novije takođe, Priđe mi ti, Moj anđele, ali takođe, pored starih pesama, napisala sam i dve nove pesme. Dobro. Tako da ću da eto, sve to obogatim sa još dve numere. Jedna balada, jedna brža pesma. Uskoro će biti i novi spot koji će se emitovati za to. Opa. Tako da, eto, ovoga leta, dragi moj, ja uopšte nisam bila na odmoru. Ali to si mi se uopšte, već požalila. Jesam, pa dobro, da li ćeš uspeti da odeš na odmor malo? Ne znam, ne znam, ja se nadam da hoću, ali vidiš sad te kreće glavno, tako da nisam sigurna ću moći. Tako da, eto, snimala sam sve to, pripremala sam i uskoro to izlazi. Aha. Evo, samo da objasnim sada gledalcima šta smo mi u stvari sve ovde radili. Na puteru smo u stvari ispržili malo prezli sa malo kristal šećera. Skuvali smo već unapred ove makarone i sad je samo ostalo u stvari da ove makarone ubacimo u već pržene prezle, a kasnije ćemo ih, pošto su ovo slatke makarone, kasnije ćemo ih ukrasiti i sa kompotom od breskvi i sa nešto malo šlaga. Jesi jela nekad slatke makarone? Kako da ne? Pa ja ti kažem, voliš? Mene ovo jelo podseća na osnovnu školu. Ove, tada smo redovno to jeli i ostao mi je taj... Stvarno? A čekaj, ti si iz Beograda rodom. Neka seta me hvata. Ovo je generalno neko, ja bih rekao, jelo koje vuče malo na Vojvodinu. I ovaj... Pa kod nas u školi to su nam stalno spremali. Jel da? Da. Slatke makarone. U Karađorđu, da. Pa bravo. To je baš bilo super, stvarno odlično je to ovaj jelo. Naš, kažu uvek ne treba ugljenih hidrata i beži od ugljenih hidrata. Kada smo napili nekim tretmanima za sređivanje, za mršavljanje. Aha. Ali ja ne mogu bez ugljenih hidrata, stvarno. Znači ne mučiš se sa tim dijetama sad kao nešto ne moram, mogu, ne, moram. Ne, ne, ja ne. Stvarno ne mogu. Pokušala sam par puta i ne. Ne mogu ni ovaj, te vežbe, teretane, ovaj... Ne. Ne. Znači, šta ti prija? Pa imam neki sistem vežbi kod kuće sama, se organizujem, odredim i postoje neki tretmani na koji idem koji su sjajni, ali ne mogu, nisam disciplinovana da idem sada svaki dan u toliko i toliko na trening i šta ja znam. Mm-hmm. Za razliku od tebe, ja znam da ti redovno ideš. Jeste, samo 2,5 meseca nisam ušla u teretanu. Jel da? Plaču za mnom svi tamo. Vidi, opravdano. Lutao si po svetu. Lutao sam po svetu. Spremao si inspiraciju za emisiju, za tako nove recepte. Tako je, zato će sad biti emisija da o Kambođi, Laosu, Vijetnamu i svemu ostalom. Ti to sve zbog preduzeća. Sve samo zbog preduzeća. Samo zbog preduzeća. Apsolutno. Mislim da smo sad spremni da pogledamo i današnji savet dana, pošto su oba jela gotova, okej? Okay? Dobro. Može, idemo na savet dana. Kako da sami napravite ukusne prelive koje kupujete u prodavnici, a koji su, nažalost, puni konzervansa i aditiva? Jednostavno. Pročitajte sve sastojke na kesici, kupite ih, napravite sve kod kuće, samo bez aditiva i konzervansa. Zdravije, zar ne?
Ivana, napravili smo danas zaista jedno super, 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 super jelo. U pitanju je brzi mediteranski đuveč, je li tako? Da. I ovaj, ovo drugo jelo, slatke makarone. Sa prezlama. Sa prezlama, da. Onako. Pa pošto je ovo lagano, onda taman da nadoknadimo od propušteno. Tako je, tako je. Da, da napravimo balans, malo više ovih ugljenih hidrata u slatkišu. Sad ti meni reci, ima jedna lepa stvar, a to je da ti praviš i promociju. Vrlo uskoro? Da, da, da. Planiram da pravim promociju i zato što uskoro ću pripremiti novi spot za najnoviju baladu koju sam snimila. Zagrli me. Vrlo emotivna pesma, jako sam vezana za nju i vidjet ćemo kako će publika reagovati. Dobro. Imaš i drugu pesmu koju si spremila ili koju spremaš? Pa, druga pesma je ova koja već je krenula da se emituje. Pevaj i voli me. Pevaj i voli me. Da, sviraj i voli me, prosto. Danas nam je sve u pevanju, da. Danas je sve u pevanju. Ali sviraj. Sviraj i voli me. Mislim da je to dobra priča. Znači, imala si jedno vrlo radno leto, čekate i dalje neki rad, a ja ti želim da se barem malo odmoriš u nekom narodnom periodu. Hvala ti, ja sebi to želim stvarno, neko tropsko, tropske dane u nekoj budućnosti. Hvala ti puno što si bila moja gošća. Hvala i tebi puno. Nadam se da ćeš još jednom doći. O, kako da ne, još 2-3 puta možda. Super. Vidimo se onda u nekoj drugoj emisiji. Vidimo se, vidimo se. A mi se vidimo već sutra u emisiji Mr. Kitchen. Prijatno i doviđenja. Beta-karoten je zapravo biljni pigment koji ljudski organizam može pretvoriti u vitamin A. I zbog toga je veoma pogodan da se unosi s vremena na vreme. Jedina nuspojava koju može da izazove, a to je ako ga previše koristite, koža može da vam postane žuto-narandžasta. To naravno ne želimo, zato budite oprezni sa beta-karotenom. Ono što prvo pravimo u današnjoj emisiji Mr. Kitchen jeste orientalna čorba. Da, dobro ste čuli. Ovu orientalnu čorbu ću pripremiti od piletine, brokolija i kokosa. Ono što prvo treba da uradim jeste da otkoštane batake iseckam na komadiće. Ovo je zaista jedan mnogo meni zanimljiviji način od uobičajenog načina maslinovo ulje i luk. Mada, verujem i siguran sam da i vi mislite da prosto maslinovo ulje i luk, beli luk, ne može baš mnogo toga dobro da zameni. Zeleni rižoto od brokolija, spanaća i graška. Pretpostavljam da je rižoto i vama jedno od omiljenih jela koje pravite kod kuće. A ovo je jedna zdravija varijanta. Ne znam da li ste ikada pravili baš zeleni rižoto sa toliko zelenih sastojaka, ali upravo ćete vidjeti u emisiji Mr. Kitchen kako se to radi. Da vas podsjetim šta smo danas pravili u emisiji Mr. Kitchen. Orientalna čorba, zatim zeleni rižoto i pastrmka sa karamelizovanim limunom.